Kulturno-letelo, naravno, pre svega onaj najvažniji događaj, a to je svakako Međunarodni folklorni festival. Već pripreme u najvećem, da kažem, teku. Imamo neki ansambli koji će doći, neki ansambli za koji se još uvijek razmišljaju ili gledamo šta da izaberemo tih ansambala, ali u svakom slučaju, kao i do sada, verujem da će biti interesantni ansambli, da će naši sugrađani koji prethodne godine u velikom broju ispratiti Međunarodni folklorni festival koji je kao i prethodne godine od 7. do 11. augusta, znači odnosno 10. august uveče je zatvaranje festivala. A što se tiče drugih programa, planirali smo da 28. juna na Omladinskom stadionu održimo početak Pirotskog rata kad je Dom kulture u pitanju, Amateri sa ovaj gradu, gde će se predstaviti i naš ansambl i hor. Posle toga ćemo naravno videti da usklađujemo one programe koje smo imali prethodne godine, dečije predstave, možda rađioničari, cirkuski neke radionice, koncert klasične muzike, jazz koncert. Nažalost, do sada kako stvari stoje, nećemo imati neki veći koncert, ali naravno ima vremena do Pirotskog leta, tako da verujem da ćemo da uspemo nešto da organizujemo i kad je to opet. Mesto održavanja programa, pretpostavljam da su omladinski stadioni, mala scena. Pa što se tiče, da, taj početak Pirotskog leta će biti na Omladinskom stadionu, kao i Međunarodni folklorni festival, a ostali programi će biti, baš što se Doma kulture tiče, bit će na maloj sceni.